Zašto insistira šeta? Ti, ja sam ok imala lepo mišljenje dok nisam ušla, dok je nisam videla. Mislila sam da je izigrana, da je žrtva. Međutim, ona isto radila što je ona. Opa, ne mislim ja to. Ona je cinična. Cinični osmi sve govori. Ona meni ovako odgovara, zato što je pozitivna. Cinični osmi sve govori, glumi žrtvu ovde i non stop potencira kad u prolazu kao ja pobeđam 32 protiv jednog. Znači, ušla je s namerom da izigrava žrtvu jadnicu da bi pobedila. E pa neće da pobedi i otvorit ćemo oči narodu, nije žrtva jadnice, jer je sa Filipom. A misliš da ne gaje osjećanja prema slobi? Ne. Ma jok. Ja mislim. Ma jok, čini ti se, evo vidjet ćeš ovde. Na tebe je mnogo drugačije, ona je samo dobra glumica. Ej, ona plače šta je bilo pre dve godine, ne plače ovde što svaki dan gleda Slobu i ovog Filipa. Slobu i Lulu zajedno. To i nije teško. Teško je što se pre dve godine dopisiva. On nije teško što na tebe ugledali pred svojim očima je prevario. To što se tiče toga što pričaš, to si u pravu. To se ja slažem s tobom. Ja ne bi mogla da se glumi skromnu, nežnu, finu, one trenerice. Pa ne glumi. Pa nije ona takva, bre. Pa nije, uopšte ne glumi takvu, ona je baš onako... Glumi ovde za stolom. Kad je ona došla na šminka ovde? Filip, aj kod nas, malo. Ti, Kija, nemoj. Meni sam ovaj znate i njeno osmih... Ogovaram te, Kija. Ono što sam pričala za stolom. Zbog toga ne mogu da pričam. Ne volim cinične ljude, ne volim kad se neko smeje na silu. Ne volim oni cinične me. Kako opravdava, na primjer, Zorana... Volim prirodne ljude.